Pozdrav, dobri moji ljudi, i dobrodošli na novi video. Idemo nastavak Resident Evil. Tu smo stali u prethodnom partu, znači doveo sam Jill u bolnicu i sad pretpostavljam da treba da je nađem vakcinu. E sad, ja ću vjerovatno ovo malo kratiti, seći, zato što moram sve da istražim, tako da ono što je najbitnije ću ostaviti. I još jednom dobrodošli i ajde da počnemo da vidimo šta u stvari treba da se nađe. Opala, treba da nađem doktora. Ok. Idemo da tražimo doktora. Ok, čeka li me neko tu? S ove strane ne. Nema nikog ni s ove. Ok, nešto je u dvorištu. Ali, koliko ja vidim, sve je zatvoreno. Što znači da ja dvorište ne mogu da prođem. Okej. Mapa pokazuje da tamo ima neka vrata. Hajde da vidimo gde će ta vrata da nas odvedu. Okej. Aha, evo su neka vrata. Šta je ovo? Diktafon. Okej. Vjerovatno će nam to trebati. Ok, a diktafon nam treba za ovo. Haha, nedostaje kaseta. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. A naravno, mora bude nešto komplikovano. Zašto bi bilo jednostavno kad može da bude komplikovano? Kao i u životu. Sve što može da se iskomplikuje, iskomplikovat će se. Ok, ajmo tražimo kasetu. Aj, idi bre u peršun. Okej, ti si bio blizu. Kaj da ne mogu da ubijem, a? Okej. Beži bre, ne maši. Pičku materinu. Okej, aha. Operating. Okej, za ovde treba kartica. Au jebot. Ok. Znači, treba mi kartica koju nemam. Treba mi kaseta koju nemam da bi ušao tamo kod doktora. Tamo gde se nalazi vakcina. Ok, ovo je neka municija koja mi generalno ne treba, pošto imam ovo neograničen ovih bazuka. Tako da... Kuda sada, koliko vrata, sve isto, jebem ti bolnicu. Uff, smučile su mi se bolnice za života. Okej, tu ne mogu prođem. Okej, idemo gore. Kuda sada? Okej. Možda ipak treba da idem na krov. Pa mi tebe overimo za svaki put. Da si ti ne probudiš posle. Nema se nigde kud jedna jedina vrata. Ako mogu da prođem uopšte kroz njih. Okej. Kartica mi treba.
Šta ima ovde? Biblioteka, medicinski kartoni, šta god daj. Kartica svakako nije. Okej. Okay. Ovu municiju mogu da vratim u storage, pošto mi ne treba. Da mi ne zauzima mesto bez veze, možda ću morati nešto bitno da uzmem. Okej. Okay. Evo, mapa bolnica, od oč, može, možda će zatrebati. Ovde nisam bio, jao, koji pokolj. Ovde ne bih rekao da je bilo ko preživio, ovde se desilo neka katastrofa. Aha, evo, tamo ima neka vrata. Okej. Okay. Vidimo da nas neko ne nahpadne s leđa, neće. Šta je ovo? Opet municija. Ajde, ajde, kad već dajete. Znači, sad mi treba kaseta za diktafon koju nemam. Treba mi ključ koji nemam. I treba mi kartica koju nemam. Što znači... Šta naći prvo? Možda prvo ključ, pa ovde kad se uđe. Pošto je pod ključem. Ili je kartica iza ovih vrata, ili je ključ iza onih vrata. Tamo gde mi treba kartica, tako da... Za sad moram prvo da nađem ili karticu ili ključ. Kontam da je kaseta negde sakrivena. Ili iza kartice ili iza ključa. Ali svakako, ili mi treba kartica da bi našao ključ, ili mi treba ključ da bi našao karticu. Ovde dole je nešto bilo, ali ja ne znam kako dole da dođem do dole uopšte. Okej. Okay. Aha. Ovde može. Šta ima dole uopšte? Bila je neka velika kutija, ali ne vjerujem da je u toj kutiji baš to nešto što meni treba. Okej, okay, nešto je s one tamo strane. Evo da vidimo šta... Opa! Evo ga ki. To je dobro za početak. Gde sad izaći? Ovde, aha. Ne mogu tamo da preskočim, a? Super. Ne mogu nigde da se vratim da vidim šta je u onoj kutiji. Ma da li me zajebavaš? Okej. Okay. Nije tu. Ne može ni tu. Da li je moguće da ne mogu se vratim da vidim šta je u onoj kutiji? I šimšire, i travuljinu, i sve. Ajde bre, izlazi marmunu. Šta je ovo? Opet neka municija, vjerovatno, ne treba mi mrš. Aha. Šta je sad? No, tu je ta kutija, ali... Iz nekog razloga, trenutno ne mogu do nje. Nema veze, ajde da nađem ona vrata za koje mi je trebao ključ, nadam se da je to taj ključ. Iz nekog razloga je pao kroz prozor. Vjerojatno je bila neka eksplozija. Tako da... Ovaj bi se vjerojatno sad probudio da ga malo pre nisam spržio. Spalio tata Djenko, ostali samo dugmići. Okej, okay, smo na pravom mestu, nismo. Greška. Jebem ti ova vrata sva ista u pičku materina. Aha. Tu je bio pokolj.
Ok, evo su ormarići. Ona četiri ormarića pravo koja vidite, sam kasnije otvorio i tu se nalazi kartica. Iz nekog razloga taj deo se ne vidi na videu, ne znam zašto. U svakom slučaju ovde se nalazi ta kartica koja nam treba. Izvinite što sam taj deo nekako preskočio, ne znam ni ja ni zašto ni kako. Ali nažalost se nije snimio taj deo. Opa! Ti breu, tri lepe materine. Šta je odvratni? Šta je rugobo lugobasta? Šta hoće, šta ti nije jasno? Dođi da te spržim. Džabe se koprca, što ti je, što ti je. Prš. Sad sam opet malo lunjao da nađem ovaj, gde beše ono za karticu. Tako da sam vam taj deo isekao, ništa se bitno nije desilo, samo sam tražio, išao levo desno ko budala. Tako da, našao sam nekako put, okej, znači kartica je za ovo. I gde će to da me odvede, po vakcinu, šta? Ili možda neće? Zašto bi bilo jednostavno kad možda bude komplikovano? Okej, opet neka municija. Opet neka municija, nema veze, aj skupljam sve, baš me briga. Neki papir. Vakcine nigde, znači ključ sam našao. Karticu sam našao. Aha. Još uvek nisam našao kasetu. Vakcina je verovatno tamo gde su ona vrata u koja ne može da se uđe. Ovo neću da uzimam ništa jer mi ništa od ovoga ne treba. Vakcina? Vakcina? Gde si? Nema je. Ništa. Idemo nazad. Šta je ovde? Nije. Evo ga špric neki. To vakcina? Sti vakcina? Jesi li? Nisi. Jebo mater. Sve što možda bude komplikovano, neće biti jednostavno nikad u životu. Što nije jednostavno ovde vakcina? Ne bi bila zanimljiva igrica, verovatno. Okej, idemo dalje. Ovi vrištavci i dalje vrište. Iza onog stakla. Gde možda bude ta kaseta, čoveče? Ovo su vrata beše zaključana, nisu. Tu nema ništa. Mogu da izađem napolje. Ali sa one strane gde je ključ, tako da je besmisleno uopšte se tamo zavlačiti. E, sad treba naći kasetu. Ovo je prazno, nema nigde nikog. Pobrinuo sam se za to. Okej. Jebi ga, ja ću pokušati da skratim dosta. Ovde nije, već sam bio. Ja ću pokušati da skratim dosta, ali vama, ako želite da vidite samo one najzanimljivije delovi, malo premotavajte šta da radim. Mislim, nema smisla da samo ostavim ono gde sam šta našao, mislim. Malo da se istražuje, tako da... Ko što rekao, vi premotajte. Ono što mislite da je... Izvinite što se malo vrtim, neki grčevi me uhvatili. Pa se mrdam na kameri ko usran golub. Al kad se menja vreme, mene to malo muči, tako da... Gde je... jebena kaseta? Ovde? Nema, ovde sam već bio. Ili možda nisam. Okej. Sprženi svi, znači prošao sam ovuda. I ovde sam bio.
te sada, čovječ. Tu sam ovog spržio. Tu nema ništa. A kako prolazi kroz ovog, kakav bug. Da li je jebeno realno, gde je kaseta, jebem ti kasetu. Ha, sam ovde bio, pojma više nemam, sva vrata ista jebote. Aha, finally. Konačno sam našao drugo mesto gde treba kartica. Što znači da je tamo negde kaseta, verovatno. Okej. Okay. What the? Tebe smo, gospođi, se spržili. Tu nema ništa. Okej. Okay. Šta će sada se desi? Ćete me napadnuti odmah, a? Vata! Opet pogrešna vrata. To li je moguć? A, ona druga sam trebao. Au, jebem ti vratu. Sva vrata ista, da li je realno? Dobro. Ovde sam bio već. Aha. Ne na tu stranu, majmunčino. Okej. Okay. Vi ste tu, što znači treba skrenem desno pa desno, da uđem na ona tamo vrata. Okej. Okay. Ona su pogrešna. Što znači ovde treba da uđem. Možeš bre odvratni u pičku lepu materinu. Ište ti me živog, jebote, noge mi se odsekoše ponovo. A bre, de prođe? Vidi ovaj, vidi ovaj kretan se, sad me zaglavio, ne mogu da idem nigde, vidi ovo, vidi ovo. Vrći se, majmune. Zaklanas, idiote. Ja ne mogu da verujem. Pucaj bre, ne vrt, vid budale, umri bre, govno, jedno, odvratno. Ružno. Jebem li ti mamu? Daj malo biljkice da se povratimo. Gde si ti, odvratni, jebem li ti nanu nanja? Tu si. E što si, mrdo mrdo si, više nećeš. To ti je bilo poslednje. Više mrdat nećeš. E, sad ovde treba naći kasetu, pretpostavljam. Koji je ovo haos, koko krvi? Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Doktore, ako tebe nije? O, evo je. Konačno, jebem ti kasetu. Okej, okay, sad je ostalo da se ode kod onih dole vrata. I da se kaseta ubaci u diktafon. I da nam otvore vrat. Dobro, idemo dole. Ajmo polako. Okej. Okay. Idemo dole. Da pronađemo ona vrata.
Jebem li ti? Šta je ovo bre? Kakje su ovo sanđame u pičku materinu? Uff. Mene ako ova igrica ne ubija, ja ništa nisam uradio. Okej, okay, skratili smo put. I evo sad je kutija tamo s one strane, kad ja preskočim, onda je s ove vamo strane, ništa mi nije jasno. Pogledajte ovo. Ovde je malo bre pokazivalo. Ma maš bre, jebem ti kutiju. Ajde da vidim gde je ona, gde su ona vrata. Au jebote, ali ovde sve razbijeno, sve uništeno. Okej. Okay. Tamo mogu, vamo mogu. Ajde. A pa naravno, gde ste momci? Momci. Izgorte. Izgorte. Ovo je otvoreno. Što znači nije to to. Aha. Vamo bi trebalo da bude. Okej. Okay. Aha. Tu si. Okej. Okay. Sad moramo da ukombinujemo. Ovako. Kasetu i diktafon. I vrata će se otvoriti. Okej, okay, ajde da vidimo da li je vakcina unutra. All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place. Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet, you best pet. Okej. Okay. Opet municija. Evo tu ništa. Oh no. No, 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 no. Bard. Tyrell. Fa. Bard's dead. Uh-huh. He's been shot. Shit. And the vaccine? I'm looking. Well, look harder. There's gotta be a computer, da li je moguć? Gde je vakcina, doktore? Gde si je šteknuo? Okej, okay, ne mogu da sednem za njegov računar. Aha. Ima ovde neki drugi računar. Umbrella, a? Ovi koji su manje više i krivi za ovo ludilo. Koje hara gradom. Okej. Okay. This is VRC Chief Nathaniel Bard. Aha. September 29. 11 p.m. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray, by making this recording and bringing the truth to light, that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as... Znači, oni su manje više proizveli taj virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus. And they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. Naravno, oni su izmislili vakcinu. Kad je on hteo da, kad je on rekao kako je opasno i svašta nešto, oni su odlučili da ga ubiju. Ali očigledno se nadam da je negde sakrio uzorak vakcine. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to... Okay. A gde je vakcina? I got you all along. And she trusted me anyway. Nemoj da izneveriš Jill. Fuck! Aha. Is it here? Aha. Come on, vaccine. Yeah, baby. Tako je, bre. All right, Jill. Okay. Hang tight. Još ostaje da se da Jill vakcina. I to će valjda da bude to za ovu misiju. T, I got it. Good. Okay. I'm headed your way.
Be careful. Be careful. Od čega? Pogledaj šta me sve napada. Trudim se da budem careful. U seme ti ružno. Aš. Umri bre, raspadni se. Šteta što kad ga pogodi ova bazuka ne raznese u sitne deliće. Nego ga samo ubije, isprži ga i ostaje. Vidi koliko ih ima ovih ovdje. Pacijenata. Ima li šta vam? Nema ništa. Wrong door. Ok, vraćamo se potpuno nazad. Tu sam bio. Znači, idem nazad. Tu da sam prošao. Tu se ne može. Ok. A mi ovaj kofer ovdje s desne strane bode oči što ne mogu dođem do njega. Ali baš me briga, uskoro neće biti ni bitno. Jer sam završio ono što je trebalo. A to je dovesti Jill na kliniku i obezbediti vakcinu za Jill. Doveo sam je i obezbedio vakcinu, samo još treba da je nađem sad. Fucking. Door. Ok. Odavde sam izašao, tamo sam otišao, tamo su ulazna vrata. Ok, ne, ne. Znači, Jill bi trebalo da bude ovde. You're gonna be okay, Jill. Yeah! Lepotice, stigo sam. Proći li njih dvoje da se ožene na kraju? Happy end u igrici. Ok, ona spasila njemu život, on spasio njoj, ona njemu, on njoj. Će da radi, valjda. Kad si se toliko namučio da uspeš. Jel to to, a? Nije. What the? Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been... E ja mislio gotovo. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Oh, neko dolazi. Here they come. Oh, you sit tight. I got this. Okay, ti si opasan, a? Sve ćeš ti. Defended. Joj, majko moja. Sounds like there's a lot of them out there. Mogu branim odavde, a? Ne mogu. Aaaa, mečki na rupu, a? Ok, ovo su džili na vrata, to smo zaglavili. Evo su ovi dolaze. Ok, prozori se zatvaraju. Očigledno ova bolnica je spremna na zombi apokalipsu. Ok. Oooo, dobrodošli! Bolje vas našli! Znači, dolaze sa ove tri strane, ali tako? Okej, ovo ode mnogo daleko. Ajmo tu, tako je, gori, gori. Roštilj. Dostava. O, spržilo ga, odavde ne mogu da mi dođe, odavde ne mogu. Okej. Nova tri mjesta, ali tako? To eksplodiraju posle nekog vremena. A umri bre! Opa! Može i odatle da dođete, a? Ajde ja stanem negde da ne mogu da mi dođu iza leđa. Se ja lepo negde ovde ovako parkiram. Imam pregled na sve četiri strane. I rokaj bato! Tako je bre! Upa, mogu i kroz prozor da vas pogodim. Ekstra.
ali ne umirete. Iz nekog razloga, ne znam kog. Ne znam šta vas to štiti napolju, kad vas pogodim, a vi ste živi i dalje. Okej, malo tu. Malo tu. Malo tu. Okej, ne smiju da uđu kod Jill. To je najbitnije. Sačuvati Jill. Ajde bre, šta sad? Samo kod onog stuba nešto treba da odem. Ali ajde prvo da raščistim put do tamo. Aha, treba da... Tamo kod one kutije se nešto nalazi. What the? Aaaa! Umri bre, skotino bre, ružna! Ja sad je eksplodirao, sjeda. Šta je ovo? Šta ovo ćeš biti? Gori, gori. Srce moje izgore. Okej, šta ima ovde? Ma daj bre, ne smarajte. Imam bazuku, ne treba mi. To verovatno koriste ovi koji nemaju bazuku. Ja imam, tako da ne treba mi bombice. Ne treba mi ništa. Kad si ti ušao? Seme ti raspalo, jebem. Gde si, gde jebem li te usta? Skačeš na vrat od pozadi, a? Mamu li ti maminu? Prš. Dobro, sad sam raščistio, možda bi mogao da odem do ovog stuba da... Jebem li te usta? Ljudi, izvinite na psovanju, probat ću da smanjim maksimalno. Ali ovako kad me nijotkuda napadne i uplaši. Okej, treba ovde da dođem. Da nešto uzmem iz ove kutije. Kako sam razumeo ovog mog asistenta. Evi ti mog ovog prijatelja s kojim ja branim sve ovo i pravim ova sranja. Ja treba ovde da postavim bombu. Okej. Bomba postavljena. Dobro. Piše da držim kao poziciju dok ovo ne eksplodira. Kako bre dok ne eksplodira? Okej, vreme još sad valjda ide ili ne ide, ne ide. Okej, ajde da ih raznesemo malo da ne diraju bombicu. Tim se ne igra, deco. Sve ja odmaknem za svaki slučaj. Okej. Des, poš. Okej, ne mogu valjda da je razmontiraju za 7-8 sekundi. Ajde da se ja sklonim za svaki slučaj. 3, 2, buhahahaha. Bum. A što ode sad tamo, ja bio vamo? Iza šanka si sigurniji nego u sledećoj prostoriji. Koja je takođe iza šanka. E, valjda je sad to to. Idemo do Jill. Sad ne mogu da uđem sad kod nje. Not even close. But at least it's over. I'm coming back. Okay. Vaccine's the real deal. To je to. Good. You going somewhere? You're damn right. What do you think you're gonna do? Opasni, ne moraš ti svuda budeš prvi. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Aha, oni ide da spasi svet sad kad su našli vakcin. Dobro. Šta god da je nastavak, ići ću u nekom sljedećem partu. O, ja se budim. Okej. Sad sam opet Jill. Nekako mi je draža ova Jill, ne znam zašto. Rijetko kad volim da mi je ženski karakter u igrici, ali ona mi je nekako baš onako draga. Jill. What? Thank God you're okay. Šta se desilo? Good news. It's over now. The city's safe. Šta bre, city se... What the? Aj, nije valjda. Au. Daj mi pištolj.
Izvini, prijatelju, mora te ubijem. Pucaj, bre. Ja ne mogu, a pucam. Pucaj, bre. E, izvini, prijatelju, ali... A, bre, pucaj, neće puca, ladno. Pata! A, ona sanja. A ja reko, City je kao bezbedan, ja reko, kraj igrice, čim je City bezbedan. Where am I? Međutim, izgleda da nije kraj igrice i da ima još da se igra, tako da... Dobro, ljudi moji, vidimo se u nekom sljedećem partu, u nekoj sljedećoj igrici. Nastavit ću i sa Need for Speedom, ovih dana ću da malo snimam i GTA, tako da imam i neke stare snimke, možda ću to da izbacim. Tako da do nekog sljedećeg videa, ja vas pozdravljam, budite dobri, ostanite zdravi, još jednom ponavljam, ako danas slavite Božić, proslavite ga u zdravlju, sa puno ljubavi, sa porodicom, čujemo se i vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav i ćao!